gospodine Ćiriću, za nepunih nedelju dana vaši srednjoškolci odlaze na zasluženi odmor, možemo tako da kažemo. Ali će se u tom periodu realizovati i po osnovnim školama polaganje završnog ispita za osmake i jedna od mogućnosti da nastave svoje školovanje upravo biće i obrazovni profili u vašoj školi. Ekonomska škola ove godine po odluci ministarstva upisuje 4 odeljenja, je li tako? Da, mi smo po konkursu ministarstva prosvete dobili to što smo i tražili, 4 odeljenja u 2 područja rada. Prvo područje rada ekonomija, pravo i administracija, znači to je za ekonomiste i tu smo dobili 3 odeljenja, to su 3 obrazovna profila. Finansijski administrator 30 učenika, komercijalista 30 učenika i ekonomski tehničar 30 učenika. I u području rada ugostiteljstvo, turizam i trgovina smer kulinarski tehničar 30 učenika. Znači bitno je da su sva 4 obrazovna profila 4-godišnja, da što je bitno za roditelje i učenike jer mogu da idu na dalje školovanje. I eto, kaže, imamo ta 2 područja rada, jedno je vezano za ekonomiju, a drugo za ugostiteljstvo. Svi obrazovni profili su 4-godišnji? Da, svi su 4-godišnji, da. Kako gledate na to da nemate ove godine 3-godišnje smerove? Da li, ne znam, pretpostavljam da je bilo potraživanja u toku godine i zainteresovanih učenika da upišu i te 3-godišnje smerove. Kako gledate na to? Da li je to prednost ili možda mana u obrazovanju sada? Pa ako se gleda država ili društvo u celini, možda je mana što ima manje tih 3-godišnjih profila, ali mi gledamo i potrebe i zahteve učenika i roditelja i privrede i lokalne samouprave. Mi smo imali, kada je u pitanju 3-godišnje obrazovanje, u tom ekonomskom odseku, na primjer, trgovac 3. stepen, i učenici to nisu hteli da upisuju. Kod ovog drugog područja rada ugostiteljstva imali smo konobar ili kuvar 3. stepen, gde takođe nije bilo interesovanje na nekom visokom nivou, za razliku od tog kulinarskog tehničara 4-godišnji, gde je ogromno interesovanje. Zašto je to tako? Pa učenici ne znaju da li će ići dalje posle srednje škole na školovanje, i onda, a sa 3. stepenom ne mogu dalje. I to je, znači, eto razlog glavni zbog čega se više traži taj 4. stepen, i drugo, zbog posla, verovatno je razlika u plati ko radi sa 3. stepenom, ko sa 4. Da ne kažem da se i više uči, bolje radi, 5 godina dana više i tako dalje. Tako da za školu je to možda bolje, a za društvo u cijelini, to vidite, nije naša. Kako biste, evo prilika da pozovemo osmake da se zainteresuju za vaše smerove. Po čemu se izdvajate? Šta je ono što karakteriše ekonomsku školu u Pirotu? Zbog čega je ona bolja od ostalih škola, recimo po tim obrazovnim profilima? Šta je ono što vas izdvaja? Pa mi smo na neki način jedinstveni u gradu. Mi smo regionalna škola, zbog toga što ipak obrazujemo učenike za neki posebnu vrstu posla, znači za razliku od drugih škola, eto, mi bi trebalo da budemo jedina škola u okrugu tog ekonomskog smera, profila. A ekonomisti, treba svuda to znamo, znači u svakoj firmi, u svakoj ustanovi, u svakoj preduzeću su potrebni ekonomisti, što sa srednjom školom, što sa višom ili fakultetom. Učenici kada završe našu školu, osim tih visokoškolskih ustanova ekonomskog profila, mogu da upišu bilo koji društveni fakultet, tako da, eto, su to neke prednosti. E sad, posebna priča su kulinari, odnosno kulinarski tehničari. Ima milion razloga zašto to treba učenici da upišu ili zašto ako to upišu neće da pogreše. Na birovih ima 10 samo. Traže ih mnogi hoteli, mnogi moteli, mnogi kafane, mnogi restorani, ima ih svuda, počne od tu naših lokalnih hotela i restorana, pa preko Stare planine, preko Koponika, preko Hajata, preko ih kruzera, javljaju nas iz Evrope, traže ih svuda, cenjeni su, ovde stiču ta dobra i teorijska znanja, ali i praktična, spremni su za posao, kvalitetno se radi kod nas, tako da, kažem, ima puno razloga zašto treba upisati ekonomsku školu u Pirotu. Po čemu ćete pamtiti ovu godinu? Puno je bilo aktivnosti vaših učenika, tu je i školarijada, tu su verovatno i ekskurzije, tu su i takmičenja.
po čemu će se izdvojiti ova još malo pogotova godina? Pa eto sad, pitanje je složeno, imam puno odgovora. Ajde da ne baksuziramo, imam 7-8 dana do kraja školske godine. Ja ću pamtiti ovu godinu, školsku godinu, po tome da jedan i najmanji problem nije bio u školi, da učenici zbog kojih i postoje škole su bili izuzetno dobri, disciplinovani, da smo imali izlet koji je bio prelep, bez i najmanjih problema, da smo imali ekskurziju koja je protekla, ja sam bio raspametljen ponašanjem učenika, da smo imali sad matursko veče, takođe sve pohvale, tako da, eto, ove četiri generacije koje su u školi, izuzetno mirne, dobra deca, vredni učenici, eto, pamtit ću pre svega po njima. Onda, ajde, oko tog investicijalnog dela, obezbedili smo sredstva iz budžeta lokalne samouprave i zahvaljujem se ovom prilikom njima, da jedan problem koji traje godinama u školi, ove godine rešimo, a to je sopstvena podstanica za grejanje, jer smo do sada dobili grejanje iz susedne tehničke škole, star toplovod koji se često kvari, puca, slab kvalitet grejanja, mada je zgrada relativno nova, pa se to možda ne primeti toliko. I kažem još jednom, hvala lokalnoj samoupravi, obezbedili su nam sredstva, u toku je tender za izvođenje radova i nabavku opreme, i da imamo svoju podstanicu i svoje sopstveno grejanje. Volela bih da pomenemo kratko i mogućnost saradnje sa školama u regionu. Bilo je neke priče da ćete sarađivati sa školom iz Bugarske, je li tako? Da, i sarađujemo. Sarađujete već. Recite nam, šta sam po tom pitanju, to je u stvari i onaj smer kulinarski tehničar, je li tako, na osnovu toga. Da li je tu bilo nekih pomaka u ovoj godini? Mi imamo, pa bilo je pomaka, imamo dve saradnje sa školama iz inostranstva. Znači, jedna je saradnja koja traje već 7-8 godina sa partnerskom školom iz Nemačke, izuzetno kvalitetna saradnja i mnogo struko vredna saradnja i za učenike, i za profesore, i za službe. I od prošle godine smo počeli saradnju sa školom, to je profesionalna gimnazija za, recimo, gostiteljstvo, ne da baš ne naziv, Nikola Dimov iz Pirdopa. Znači, saradnju smo počeli zajedno sa Mlekarskom školom iz Pirota. Znači, Mlekarska škola već dugi niz godina neguje tu saradnju. Mi smo se uključili, pošto imaju profile koji su srodni našim profilima, i kažem, prošle godine je bio početak te saradnje, ove godine nastavak i proširenje te saradnje, tako da ta saradnja je za, znači ova sa Nemačkom je za ekonomiste, a ova sa školom iz Bugarske je za taj profil gde su gostitelji, kuvari, konobari, i kažem, izuzetno lepa kvaliteta saradnja, i mogu da kažem da smo puno toga tamo videli i naučili, ipak su oni u Europskoj uniji dobili neka sredstva, pa nam sad pomažu oko tih projekata, da i mi konkurišemo, da i mi dobijemo, da opremimo po standardima njihovim, odnosno onim standardima koji su oni preuzeli iz Europske unije, a oni imaju saradnju sa Portugalijom, Nemačkom, Engleskom, da ne pričam. Tako da i to je jedna vrlo kvalitetna saradnja. I možda najkomplikovanije pitanje na kraju. Vi kao direktor, pretpostavljam, vidite stvari iz više uglova, prosto u takvoj ste situaciji razgovarate i sa vašim zaposlenima, razgovarate i sa učenicima, sa administracijom, apsolutno sa svima, čujete sa strane, imate tu razmenu sa školama sa kojima sarađujete, vidite šta je kod njih prednost, šta je mana, koje su vaše prednosti, koje nedostaci. Nije sve idealno, to je činjenica, radimo u svojim u kakvim radimo. Šta biste istog momenta da možete promeniti ili doprinjeli školi? U ovom trenutku, šta je gorući problem možda? Teško pitanje, i obivno. Na sreću, nema puno toga što bih ja promenio lično u školi ili u opštini Pirot. U pravosti imam iskustva, imam puno sastanaka i sa direktorima srednjih škola i osnovnih škola u regionu Niškom, Pirotskom i Topličkom, i sastanke sa direktorima svih ekonomskih škola Srbije, i mogu da kažem da naša škola, odnosno da naša škola u Pirotu, dosta dobro funkcionišu, zahvaljujući deci našoj, zahvaljujući roditeljima, zahvaljujući lokalnoj samoupravi, da ne kažemo i rukovodstvima škola, da nema nekih većih problema, a problema sam vidio u drugim školama i gradovima, da ne pričam koliko, tako da ovde i nije tako loše. Šta bih promenio?
Pa možda sam ministar, promijenio bi da će bila ova dobra ideja o tehnološkim viškovima, da se to najzad zbrine, da neko nije osuđen da ceo život radi 20%, a da se primi neki drugi. Znači, to je dobra ideja, možda nije najsretnije realizovana, možda je malo bilo ubrzano, na kraju ipak je to završen posao i trebalo je to da se uradi. Mislim da su, eto, obaveze ima sve više, da se ja sad ne žalim, ali ima sve više obaveza papirologije, obaveza prema školskoj upravi, prema ministarstvu, prema lokalnoj upravi, prema Saveznom republičkom zavodu za statistiku, prema socijalnim partnerima, puno obaveza, a smanjili su nam, na primjer, radnu snagu u stručnim službama pre svega, znači nastavno osoblje se ne dijeli, to je u redu, ali su nam smanjili broj radnika u službama, a kažem, obaveze sve više, tako da, eto, možda bi to promijenio da ipak treba malo da se ojačaju te službe u školama. U Sloveniji to drugačije rešeno, tamo postoji jedinstvene službe na nivou grada. Znači, za ceo grad postoji, znači ne u svakoj školi služba računovodstva, nego to je jedinstvena služba za sve škole. Možda to je to jedan predlog dobar, jer kažem, mi smo zatrpani papirologijom da nekad nemamo vremena za ono glavno, da obiđemo nastavu, da obiđemo profesora, da obiđemo učenike, ili non stop nekih papira, obrazaca, podataka. Tako da možda bih to promenio da budu umrežene škole, odnosno njihove službe, da bi to lakše funkcionisalo i da se bi se lakše rešavali problemi. I eto sad, kada je malo pitanje teško, možda bih malo više posvetio pažnje, ja hoću, ali nemam sredstva, stručnom usavršavanju nastavnika. Znači, mi dobijamo sredstva koliko toliko od lokalne samouprave i šaljemo profesore i dolaze ti predavači koji nam drže seminare, ali možda bi to još više trebalo da se radi, da bi se pratili trendovi u privredi i u obrazovanju. Možda neki atraktivni obrazovni profili. To, opet smo, mi pratimo privredu, pa ne možemo to sami da menjamo. Ali možda još više izmjena u nastavnim planima, da još više bude tog praktičnog rada. Naravno se ne zapostavi teorija. Ne znam, malo vam je teško pitanje, ja imam mnogo odgovora. Dobro, da li biste nešto promenili u materijalnom smislu u školi? Konkretno mislim neki mehanički radovi, da li vam nešto nedostaje? Promenili ste stolariju, odnosno stolarija je očuvana, da tako kažemo, gde je bilo armantno, menjalo se, naravno radilo se u školi, vi svake godine imate onaj generalni rad tokom leta, obično bude. Ali, da li vam nešto nedostaje, recimo, opremanje nekog kabineta, mada ste imali novi kabinet ove godine? Imali smo novi, pa da, ja još jedno kažem, i hvala lokalnoj samoupravi, i hvala veliko Tiger Tiresu, znači, to mnogo znači školama, znam i po mojoj školi, a i znam kakve situacije u drugim školama, i razgovaramo stalno mi, direktori škola. Znači, kada bi škole same postojale kao što, same se snalazile kao što je to slučaj u mnogih gradovima Srbije, to je katastrofalno teška situacija, znači oni nemaju novac, ne dobiju novac ni za jedan računar, kamoli za nešto više. Mi kažu da dobijemo od lokalne samouprave shodno našim planovima i shodno budžetu opštine Pirot, dovoljno sredstava da opremimo ili doopremimo školu, da osavremenimo koliko je to moguće. Tiger Tires svake godine daje donaciju koja je iz godine u godinu sve veća i koja ima nemerljivu vrednost za škole. Znači, mi računamo svake godine da možemo bukvalno tim sredstvima, znači oni nam ne daju novac, ali nam daju da kažemo koje su to naše potrebe, šta nam treba, pa oni to nama naruče. Da, znači, bukvalno svake godine možemo da računamo da jedan kompletni kabinet to opremimo, ili računarima, ili namještajem, što je kao vrlo bitno. Tako da u tom finansijskom smislu, možda bi trebalo malo više, a čujem sam pričao o tome, da se posveti pažnja i sredstva energetskoj efikasnosti, tako da, a to je dobro i za škole, a i za lokalnu samoupravu koja daje novac za te troškove, znači počeo od stolarije, od PVC stolarije i prozora, pa preko tog efikasnijeg grejanja, kalorimetara, sijelica tih efikasnih, jeftinih, eto možda je to predlog za neko poboljšanje. Od svega pomalo, pa da budemo idealni. Pa da, skoro pa idealni, da. Mnogo vam hvala što ste izdvojili vreme i govorili za našu medijsku kuću. Hvala.